23. sajam zapošljavanja održan je i ove godine u hali Madison u organizaciji grada Zrenjanina i filijale za zapošljavanje Zrenjanin. Učesnike i posetioce sajma na samom početku pozdravio je zamenik gradonačelnika Saša Santovac i tom prilikom im poželeo da većina pronađe svog novog poslodavca. Na ovom sajmu predstavio se veliki broj poslodavaca sa nekoliko stotina slobodnih mesta, o čemu je nešto više rekla Danica Lazički, načelnik odeljenja za posredovanje i planiranje karijere. Ovo je danas 23. sajam zapošljavanja, prisutno je 32 poslodavaca, interesantno je da je ove godine velik broj slobodnih radnih mesta u odnosu na prethodne godine, znači 719 slobodnih radnih mesta je u ponudi i još nešto da napomenem da su prisutni poslodavci iz drugih gradova, ne samo iz Zrenjanina, već iz Novog Sada, Subotice i Sente. Na ovogodišnjem sajmu vladalo je veliko interesovanje, a neki od posetilaca izneli su nam svoje očekivanja u vezi sa traženjem posla. Prvi put sam ovde na sajmu, imam 28 radnog staža, 28 godina u Vindiji u Plandištu. Zbog preselenja tražim novi posao. Poljoprivrednu školu sam završila, pa sad vidjet ćemo. Predala sam par molbi. Da, prvi put sam ovde i očekujem da ću dobiti posao. Nisam još konkurisala nigde, sad razgledam, a završila sam trgovačku školu, ekonomsku i vidjet ćemo sad. Na kakvim poslovima bi radila? Pa možda Gomex, podrum pića. Ovo je neka šansa gde mogu da nađem neki posao, da ima dosta prilika i šansi da se konkuriše, da se dobije neki dobar posao. Naravno, nisam baš završio neku školu, što bi se rekao muzička je srednja škola, ali nije mi bitan uopšte posao, znači da li je to kasa, da li je to neka trgovina, nebitno, znači totalno neki posao, samo da eto čisto nađem nešto da imam za sebe, koji dinar. Ima dosta firmi, za sad sve, mislim razgledat ćemo, još uvek vidjet ćemo šta ima sve u ponudi, tako da polako. Poslodavci su bili u mogućnosti da na sajmu iskažu svoje kadrovske potrebe i da jednostavno i brzo pronađu potrebne radnike. Najviše su se tražili vozači, prodavci, agenti prodaje, promoteri, magacioneri, komercijalisti, transportni radnici, radnici u proizvodnji, operateri u proizvodnji, mesari, pomoćni mesari, pekari, kuvari, konobari, šivači kože i tekstila, građevinski radnici, bravari, mašin bravari, zavarivači, električari, elektromonteri, poljoprivredni tehničari, grafički dizajner, tehnolozi, menadžeri, diplomirani inženjeri poljoprivrede, mašinski inženjeri, inženjeri elektrotehnike i drugi. Nezaposlenima je ovo bila prilika da lakše dođu do posla, kao i da osim direktnog kontakta sa poslodavcima dobiju i sve potrebne informacije o aktuelnim programima Nacionalne službe za zapošljavanje.